šta je POKS. Znači, predsjednik POKS-a, akt pravi, izvorni predsjednik POKS-a je sada na listi SNS-a. Da, Žika Gojković. Da, Žika Gojković. Na prethodnim izborima je on zajedno sa, sve tu povezano, mislim, sva su pitanje, on je zajedno sa Boškom Obradovićem prešao cenzus tako što je 7 dana pred te izbore Vučić poslao Nestorovića da skinu Putina, da skinu Parandilovića, da skinu ovi sa svi. Znači, 7 dana, zamislite scenu, 7 dana pred izbore se skidaju svi plakati, sve ovo ono, i skida se, pa ste, Putin se skida, a stavlja se Nestorović, da bi oni prešli cenzus. Prelaze cenzus, bi šta bi, Nestorović se ne pojavljuje, nastavlja, vratit ćemo se grupaciji toj posle. Znači, i dolazi do razdora između te grupacije POKS koju je, kažem, formirao, znači kao jedno odeljenje za specijalno delovanje. Tamo postoji jedan izvesni gospodin Jelić koji preko svoje supruge kontroliše ove lažne bunjevce, odnosno stranku koja će biti jako zanimljiva i zbog ovog Jerkovića, da, da, povezat ćemo i zbog, da, da, i zbog toga što su... Pratite pažljivo, pratite pažljivo. Zbog toga što su Basti davali one čudne potpise po Vranju, pa to je neko dojavio, pa ispalo, ali ta stranka i dalje postoji. Ta stranka, bunjevačka, upravo, na osnovu koje je Jerković postao narodni poslanik posle smrti Delića, koji je bio predsjednik, u sastavu ovog sad POKS-a Mihajlovićevog i te Nade. Oni su bili izdvojeni. Mislim, i u tom delu, znači Jerković je faktički deo POKS-a i Nade na prethodnim izborima i do juče je bio poslanik te grupacije. Znači, dobro, čisto da bi... On je bio deo pokreta koji je vodio pokojni general Delić. Da, ali su kao predsjednik bunjevačke stranke, Jelić je ušao... To je bio jedan potez manevarski da bi se... Pa dobro, šta god. Znači, sad zamislite vi državu, zemlju, Srbiju, nije bitno... Takav zove, je politički sistem, nakaradan. Nakaradan, gde je nekome normalno da se predstavlja kao lažni bunjevac. Znači, sad vi sutra bude Dikić, kaže, ja sam Bugar. Imamo zašto? Lažne Ruse, imamo lažne Ruse, Vlahe, sve, imamo lažne bunjevce. Sve to dozvolj, lažne Hrvate, lažne Hrvate. Šta god hoćeš. Da. I to je divota Bože. E sad, ja uvek razmišljam ovako. Šta vi možete da očekujete od čoveka, bilo koga, koji se tako vama predstavi, to prihvati zarad bilo čega, da bude bunjevac, da bude pripadnik albanske nacionalne manjine u Srbiji, da bi dobio šta? Neki tamo privilegije u ovom i šta on će se kao boriti za mene, vas, prava naroda, država? Pa neće. Naravno će raditi šta mu se kaže. E, znači, ta grupacija. E, onda na čelu te grupacije imate doktora Miloša Jovanovića, polaznika visoke vojne škole, koji je do juče zajedno sa Sandrom Božić, pa ste, oni su proglašeni kao najbolji đaci, dobio one srednjevekovne sablje. I tom prilikom hvalio Vulina i celu ekipu i tako dalje. To je čovek koji je rekao da neće Vučića rušiti na pitanju Kosova i Metohije. Znači, to vam je kao desnica velika. Mi ne znamo koga on ima tamo od tih koji su prešli, govorimo sada u Beogradu, gradu, imamo ono, Mihajloviću, već da ne pričamo. Ali za sada se drže... Za sada vidjet ćemo da li se oni drže ovako po zadatku, poslatom od ovih, ili su se nešto među vremenom naljutili, ili Milošu Jovanoviću, kako se priča, obeća na neko ministarsko mesto, pa izvisio u Vučićevoj, naravno, u vladi. Ajde. Ima još tu mnogo što da se doda oko njih. Ja ih nikad ne bi uzimao, niti bi njihove glasove koje svojili računu u opozicione, ali ako oni misle da tako treba ili ljudi koji to sabiraju, nek ih sabiraju. Primorani smo da tako mislimo. Dobro, nek ne, pa tako možete da sutra i SPS-a da uzmete glasove i da kažete, to je tako. Ali dobro, idemo dalje. E sad se dolazimo na čuvenu ovih Nestorovih svedoka. Dajde, prvo da raščistimo o njihovoj pojavi. Da. Znači, oni su godinama... Fenomen. Oni su godinama sede u studiju Happy televizije. Tako. Znači, uz dozvolu ove vlasti na režimskoj televiziji. Da su bilo gde, u bilo kojoj zemlji, stranoj, boravili toliko, imali bi pravo na državljanstvo. Sigurno. Znači, to je prosto neverovatno koliko su oni sati i vremena proveli tako. Kako ste vi neverovatno talentovan čovjek. To je, hoću da vam kažem, to je prosto neshvatljivo
da je to, niko ne postavlja to pitanje. Ja vam tvrdim, ja sam u jednoj emisiji, možda je čak i u vašoj, rekao, ja da se sad pojavim na parkingu Happy televizije, da dođem kolima, mene bi ovi zvali policiju. Znači, toliko o njihovom opozicijom radu. Za sve vreme te priče, znači, a znam kako to ide, nikada ništa nisu rekli ni protiv Vučića, ni tako protiv je režima. A to su pravdali jer je tematski ta emisija mm-hmm, tako. Mm-hmm. Ako je tematski rusko-ukrajinsko, pošto ne priča o tome kako Vučić prodaje oružje Ukrajini. Mm-hmm. Šta mislite da Rusinci ne znaju da od granata naših tamo ginu neki njihovi ljudi i da to ne stiže i ono, to što ste vi prodali Peri, a znate da će Pera prodati Ukrajini, to vama, vi to prodajete i to se zna. Ili da ne pričamo o tome kako ide Vučićeva supruga sa suprugom Zelenskim, pa u trenutku kad ovi ocepljuju crkvu, nasilno odvajaju tamo u Kijevskoj lari, ona pali tamo sveće za ovu Ukrajinsku. Pa to sve se registruje, svako to može da vidi. Pa vi možete kao, ako ste se već obavezali da učestvujete u nekoj emisiji, pa ste, zamislite, vi ste sad kao, predstavljate se kao neki intelektualac koji se obaveže da neće spominjati vaše. Sad zamislite, ste vi meni rekli, evo, nemoj, molim te, ovdje spominješ DS, Lutovca, ja sam tamo član, imam neke probleme sa njima, i rekao, čekaj, bre, Dikiću, o čemu pričaš, a pogotovo neka pitanja, znači, niko normalno ne bi pristao, oni su na sve pristijali. E sad, ja sam slušao juče izjavu Nestoroviću, gde on kaže da su oni cenzurisani, da ne mogu nije nastupaju. Pa ste uvidom onako lakim prebaciti, znači to je Informer televizija, Kurir, K1, ovaj, znači, K1, znači oni ne silaze potpuno. Znači ovo ide kod onog manekena Jakovljević, ovaj Ljepović, oni kao da imaju zajedničku firmu. Yes. Vi stečete utisak da oni zajedno posluju. Znači i niz takvih stvari. Znači oni su, kako ga kažem, znači pripremani. Samo da kratko poređenje sa Milicom Zavetnicom. Isto je tako preko sličnih kanala kao opozicija pumpa na svoje vremeno.